Dame i gospodo, dobar dan i dobrodošle na četvrtu nacionalnu konferenciju Ženske parlamentarne mreže u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Hvala vam još jednom i onako službeno, ali zaista i od srca i u ime svih poslanica Skupštine Srbije što ste odvojile vreme da dođete da danas još jednom potvrdimo da ženski politički aktivizam takvom brzinom i takvom energijom se razvija i ide napred, da ovo niko više ne može da zaustavi i mislim da naše unuke u Srbiji, simbolično rečeno, nemaju razloga da brinu za političku budućnost žena u Srbiji. Hvala vam, vi ste zaslužne za ovo. Samo nekoliko podataka, zanemarit ćemo onu formu kurtoznu na ovako velikim skupovima. Oko 500 žena je trenutno u Skupštini Srbije, neke od nas još uvek pokušavaju da pronađu mesto, da se smeste. Ovo je zaista grandiozno muzejsko zdanje, pa je malo teže organizovati ovakve konferencije, ali protokol je tu na visini zadatka. Dakle, preko 500 žena je u parlamentu danas iz 116 gradova i opština Srbije. Ovoga puta smo se odlučile da u parlamentu na ovoj konferenciji budu žene koje se bave zakonodavnim delom vlasti. Dakle, odbornice i poslanice. Danas je tema rodno odgovorno budžetiranje, urodnjavanje parlamenta, a to je posao upravo naš i vaš. Posao poslanica i odbornica. Žene koje danas su ovde, a nisu poslanice ili odbornice, su žene koje su dale izuzetan lični doprinos jačanju naše ideje i podršku ženskoj parlamentarnoj mreži i odborničkim mrežama u našim gradovima i opštinama. Ono što je veoma važno je da mi danas imamo snažnu podršku predsednice Republičkog parlamenta, gospođe Maje Gojković, zatim gospođe Svetislave Bulajić, generalne sekretarke Narodne skupštine Republike Srbije, snažnu pomoć OEBS-a, ODIR-a, i ponovit ćemo to više puta danas. Poslanice i Ženska parlamentarna mreža ovo jeste organizovala, ali vi odbornice ste srce ove priče. Mi smo danas u ovom mandatu poslanice, ali vratit ćemo se na lokal da budemo aktivne u politici, a mnoge od vas koje su danas odbornice već u sledećem mandatu bit će u Republičkom parlamentu. Republički parlament danas ima 85 poslanica od 250, predsednice smo u 9 od 20 skupštinskih odbora. To su krupne činjenice koje govore u prilog tome da je vredelo jačati rodnu ravnopravnost na političkoj sceni Srbije. Hvala vam još jednom, molim vas da budete aktivne i posvećene u današnjem radu i ja bih zamolila gospođu Gojković da nam se obrati. Izvolite. Zahvaljujem. Poštovane poverenice za zaštitu ravnopravnosti, uvažene narodne poslanice i odbornice, vaše ekscelencije, pre svega želim da pozdravim uvaženu ambasadorku Indije koja je odlučila danas da provede ovaj radni deo sa nama i da svojim prisustvom da podršku našem radu na jačanje položaja žena u Srbiji. Poštovani gospodine Olemburg, draga Marija i Dubravke, zaista mi je, ovo ne kažem kurtoazno, zadovoljstvo da mogu da vas pozdravim na početku nacionalne konferencije Ženske parlamentarne mreže u našem domu, koja je dom svih građana Srbije, dom svih žena Srbije
i posebna mi je čast što mogu da kažem da je ovo do sada najveća nacionalna konferencija po vašem prisustvu, jer je impozantan broj ovde, preko 500 žena koje se bave politikom u Srbiji, ispred 116 opština. I želim da vam čestitam na ovom zaista velikom uspehu koje je Ženska parlamentarna mreža napravila za veoma kratak period koliko mi postojimo. I sam vaš aplauz, koji se nadam da ćete ponoviti, pokazuje koliko je velika snaga žena Srbije, a kako je to malo iskorišćeni potencijal. Za sada ja vas molim zbog medija da pokažete koliko nas ima i koliko je naš aplauz jak. I time sam htela da kažem koliko je glas žena u našoj državi u stvari izuzetno važan glas. Znači, upravo činjenica da se konferencija ovde u ovom parlamentu održava već četvrti put i da nas ima sada dvostruko više nego prethodne godine, govori o pozitivnim rezultatima rada naše ženske parlamentarne mreže upravo na umrežavanju žena širom Srbije. Šta smo mi radili? Ja ću vrlo kratko, jer vidim da imamo obiman program. Znači, izuzetna saradnja i rad sa lokalnim samoupravama, na ekonomskom osnaživanju žena u našoj državi, borbi protiv nasilja. Prvi put smo uspeli za ovu godinu da uvedemo, meni su napisali da se izborimo, ja ne volim tu reč, znači da uvedemo odgovorno budžetiranje, čiji je konkretan rezultat veće sredstva izdvojena za budžet 2016. godine za žensko preduzetništvo i za bavljanje poljoprivredom. Ono što hoću da vam naglasim, to je svakako ono čime možemo da se pohvalimo, to je da naša država ima dobre, odlične zakone koji izjednačavaju žene i muškarce u svim oblastima našeg života. I sad se postavlja jedno veliko pitanje i predamnom, skoro svakodnevno i pred svakom ženom koja se bavi politikom, šta mi to moramo da uradimo da se ti zakoni zaista sprovode u stvarnom životu, da imamo veći broj žena na mestima gde se donose ključne odluke za sudbinu naše države, jer samo ako ti dobri zakoni zažive i u praksi i u stvarnom životu, možemo da kažemo da smo mi ravnopravne sa muškarcima u Republici Srbiji i smatram da to treba da bude naš prioritet u daljem radu. Jer nas mora da bude više na čelu javnih preduzeća, nas mora da bude više u nadzornim odborima svih javnih sistema i mora da nas mnogo više bude na mestu gradonačelnica, odnosno predsednica opštine. I zato ću reći rečenicu da mi ne smemo da se zadovoljavamo samo simboliko. Ja volim i podržavam 8. mart, jer tako sam naučena od osnovne škole. Podržat ću i 18. maj kao svetski dan borbe protiv nasilja nad ženama. Ali ne smemo da se zadovoljimo samo simbolikom i da deklarativno podržavamo određene datume. Naša borba ovde, evo, upotrebila sam tu reč, naša borba ovde je da čitava godina bude godina posvećena ženama. I tako do kraja našeg života i dok žene postoje u ovoj državi. Znači, ne simbolika, nego konkretni koraci. Kratko ću pohvaliti nas kao državu. Znači, nas sada u ovom parlamentu ima 85 poslanica, to je 34% parlamenta. Možete zamisliti kakav je to bio dug put od 2000. godine kada nas je bilo samo 12,4% žena,
A kako brzo napredujemo govori da smo 2007. godine imali 21,7% i u tome nam je zaista pomogao sistem kvota koje mi imamo po zakonu i sada smo peta država u Evropi po broju zastupljenosti žena u nacionalnom parlamentu. A mimo kvota, svi poslanici, 250 njih su izašli na glasanje, velika većina je izabrala ženu za predsednicu parlamenta, generalno sekretara, odnosno sekretarku na tako važnu funkciju. 8 parlamentarnih odbora vode žene, 5 stalnih delegacija Skupštine Srbije pri parlamentima gde je Srbija članica i to je ono što je pozitivno, jer kvantitet je izrodio kvalitet i kolege, poslanici i muškarci i žene su glasili upravo za nas i nalazimo se sada na liderskim pozicijama. I tu ću prestati da nas hvalim. Šta se dešava u lokalnim sredinama? Šta se dešava čak i u Beogradu i u velikim gradovima? Samo 5% žena se nalazi na položaju predsednika opština i gradonačelnika. U Beogradu, koji je glavni grad Srbije, samo jedna žena, gospođa Irena Vujović, je predsednica opštine i to opštine Savski Venac. Ne znam koliko nas ima u upravnim i nadzornim odborima, ne vidim u medijima uopšte da se spominje neka žena. Jedna žena je u ključnom sistemu Srbije na čelo pošta Srbije, trenutno i to na VD poziciji. Znači, nas nema tamo gde postoje velika finansijska moć. I u svim oblastima javnog života, kao što sam rekla i na početku, gde se donose ključne odluke. Idemo dalje. Nezaposlenost žena u odnosu na muškarce je drastična i sada ono što moramo da postavimo cilj pred sobom, a to je svakako da se više ne dešava da prosečna zarada muškaraca u našoj državi bude veća u odnosu na žene. Ali to nije samo naš problem, to je generalni problem u svim zemljama sveta, da su žene na istim poslovima plaćene mnogo manje nego muškarci, iako radimo potpuno isti posao, pa neki put radimo i mnogo, mnogo više. Ja ću citirati Margaret Thatcher, da me ne shvatite pogrešno, jer ona je rekla jednom, ako želite neko da vam ovo sve što ja govorim sada lepo ispriča, glasajte za muškarca. Ako hoćete da neko nešto konkretno uradi, izaberite onda ženu. Zato mora da nas bude mnogo više tamo gde se donose odluke. I naravno, rodni jaz je izražen izuzetno i u preduzetništvu. Muškarci prednjače, 77,9% muškaraca se bave preduzetništvom i izabrani su od vlasnika preduzeća da vode te firme. I naš cilj je, i to smo počeli prošle godine da radimo, da ohrabrujemo razvoj ženskog preduzetništva, veliko razumevanje Vlade Republike Srbije, pre svega premijera Aleksandra Vučića, koji je na inicijativu ženske parlamentarne mreže odmah odlučio da u ovoj godini preduzetništva 1/3 sredstava usmeri na pokretanje ženskog privatnog biznisa, posla, odnosno i samo žene treba ohrabriti da i ta sredstva uzmu i pokrenu privatan biznis. Položaj žena, drage koleginice, poslanice, odbornice, moramo da popravimo svakog dana. Kako se kaže u onom filmu, svakog dana u svakom pogledu sve više napreduje. Mi to moramo da radimo ako hoćemo da nam bude mnogo bolje. Mi se i danas suočavamo u 21. veku u veoma naprednoj državi i sa diskriminacijom, sa nasiljem, sa stereotipima i predrasudama, kako u društvu, tako u medijskoj sceni i svuda tamo u poljima u kojima muškarci ne nailaze na
na takve predrasude. Posebnu pažnju u našem parlamentu u novembru mesecu, u ovom mesecu posvetit ćemo iskorenjivanju svakog oblika porodičnog nasilja i hoću danas ovde na konferenciji da najavim da ćemo ne više od dve nedelje čekati na novi zakon o sprečavanju porodičnog nasilja ovde u plenumu i izmene krivičnog zakonika kojim ćemo uvesti nova krivična dela, pooštriti sankcije i time izgraditi jedan sveobuhvatan sistem borbe protiv nasilja i zaista imamo odličnu saradnju sa Vladom Republike Srbije na tom polju i mi ćemo biti država koja će sredinom novembra meseca imati ove nove zakone usvojeno i to je to konkretno što ja kažem da mi ne treba se zadovoljavamo simbolikom nego da radimo konkretne stvari. Za kraj želim samo da vas zamolim da sve što radimo, radimo zajedno. Da mi nemamo predrasude jedne prema drugima, da po pitanju rodne ravnopravnosti žene ne treba da se rukovode političkim razlikama, nego da moramo da budemo jedinstveno u tome, da radimo zajedno i da budemo solidarne jedne prema drugima kada se suočimo sa predrasudama i stereotipima koje se odnose na žene u ovoj državi, pre svega, pošto se ovde svi bavimo politikama, stereotipima u odnosu na žene koje su se ohrabrile da se bave politikom u Srbiji. Znači, moramo svaki dan da pomeramo stvari, jer, kažem, rodna ravnopravnost ne sme da bude deklarativna, ne smemo da se zadovoljavamo samo da smo doneli dobre zakone, moramo da ih pretočimo u stvarnost i ja vam želim zaista puno uspeha u radu na ovoj konferenciji i kažem, ja sam deo vas, sa ponosom to kažem. Hvala vam puno. Hvala, gospođo Gojković. Pre nego što dam reč o gospođi Janković, poverenici za rodnu ravnopravnost, želim da vas zamolim da snažno pozdravimo naše koleginice, ja ću ih sad zamoliti da ustanu, koleginice sa Kosova i Metohije koje su nam se danas pridružile. Jel možete da ustanete? Drage koleginice, hvala što ste danas deo nacionalne konferencije, bile ste tu i prethodnih godina. Znam da pored vaše teške svakodnevice, poslednje, najmanje što možemo u ovom trenutku da učinimo je da još jednom kažemo da u nama imate podršku, da imate partnera i da ćemo nastaviti da radimo dalje zajedno. Jako je teško na prostoru Kosova i Metohije biti žena i baviti se politikom. Čini mi se da nema teže priče u ovom trenutku. Hvala vam još jednom, takva snaga nam pomaže da svakodnevno pravimo velike uspehe. Hvala vam. Brankica Janković, poverenica za zaštitu ravnopravnosti. I opet ne bih službeno najavljivala, rekla bih da je to jedna od žena koja živi ovu priču ženskog političkog aktivizma i privatno i poslovno. Brankice, želimo da te čujemo. Izvoli. Hvala. Uvažena predsednice, gospođo Gojković, gospođo Obradović, Filipovski, gospodine Luneburg, uvažene narodne poslanice, odbornice, vaše ekscelencije, uvažene učesnice i učesnici skupa. Ravnopravnost žena i muškaraca je fundamentalni preduslov demokratije, i demokratsko društvo ne može dozvoliti da se sposobnost, znanje, iskustvo i kreativnost žena zanemari. Koliko je tačna i istinita ova rečenica iz Evropske povelje o rodnoj ravnopravnosti, pokazuje i ovaj današnji skup, koji nas je sve ovde okupio za četvrti put, za nešto manje
od 4 godine postojanja ženske parlamentarne mreže, koja je postigla impresivne rezultate i uspehe za tako kratko vreme. I ja vam se najiskrenije od sveg srca zahvaljujem na pozivu i na prilici da danas budem sa vama i podelim te uspehe. Bez ravnopravne zastupljenosti žena u najvišem zakonodavnom telu ne može se govoriti o stvarnoj ravnopravnosti žena ni u jednoj oblasti života. Učešće žena u javnom i političkom životu Srbije još uvek nije na zadovoljavajućem nivou, iako su nesumnjivo postignuti značajni pomaci u odnosu na period koji je iza nas. Mnogo toga je urađeno i svakako ne treba zaboraviti na dosadašnja postignuća, kako bi ona bila inspiracija i putokaz da nastavimo ovu borbu dalje, sve do postizanja pune ravnopravnosti istinske i punog učešća žena i muškaraca u političkom i javnom životu. Uvođenje kvota dalo je rezultate koje, evo, vidimo svi i danas, ali nema nikakve dileme i čitava ova atmosfera danas govori da će tako i biti, da će kvote zapravo biti prošlost i da će sigurno biti još mnogo više žena u najvišem zakonodavnom telu, jer nema, verujem da ste sve ovde saglasne, nemamo baš ni jednog razloga da tako i ne bude. U ovom kontekstu ženska parlamentarna mreža ima zapravo najveći doprinos. I kada je u pitanju osnaživanje žena na lokalnom nivou, gde je takođe sistem kvota pokazao svoju efikasnost. Podsjetiću da je u skupštinama lokalnih samouprava posle izbora 2000. bilo manje od 7% žena, dok je sada, videli smo, više od trećine. Kakva je situacija i među odbornicama prema podacima stalne konferencije gradova i opština. Ipak, treba imati u vidu da je još uvek mali broj žena na čelu lokalnih samouprava, da nema dovoljno, ne, daleko je od dovoljnog broja gradonačelnica i predsednica opština, neću ponavljati jer je predsednica već pomenula neke od vrlo značajnih podataka, iako žene dominiraju na izvršilačkim i operativnim funkcijama na lokalnom nivou. Dakle, tu situacija i dalje nije promenjena, jer žene i dalje nose najveći teret kada je u pitanju obavljanje posla, ali kada se dođe do samog vrha, do odlučivanja i upravljanja, polako nestaju. Znam da vam neću ništa novo reći ako istaknem da žene i dalje nisu prisutne u dovoljnoj meri na kojima se utiče na donošenje odluka koje su od značaja za celo društvo, odnosno na mestima gde je dekoncentrisana su zapravo najveća moć i vlast. I tu se opet vraćamo na problem vezan za običaje i društvene obrasce ponašanja koji žene i dalje stavljaju u nepovoljniji položaj u odnosu na muškarce. Iz toga svakako proizilazi da iako Srbija ima valjan pravni okvir u domenu zabrane, diskriminacije i rodne ravnopravnosti, pravna jednakost ipak nije dovoljna, jer široko rasprostranjeni rodni stereotipi o ženskoj, ali i muškoj ulozi u društvu, oblikuju društvenu svest i stvaraju svojevrstan alibi za praksu diskriminacije žena u svim oblastima, a koja, kao što smo i svedoci, nažalost, svakog dana vodi i u nasilje. Zbog toga svi zajedno ovde moramo da menjamo norme koje se odnose na rodnu ravnopravnost i to je dobro i treba da budemo ponosne na sva ova dosadašnja dostignuća. Međutim, ovu promenu još bitnije mora da prati i promena patrijarhalnog obrasca ponašanja. Šta hoću da kažem? Mi zajednički uz pomoć svih društvenih aktera moramo da radimo na promeni pogrešnih, ali duboko ukorenjenih uverenja da određena mesta treba da budu u rukama muškaraca i da su žene manje sposobne da donose odluke i da se snalaze u kriznim situacijama. Mi ovde prisutne znamo koliko je to zapravo pogrešno. Ovakvi stereotipi i predrasude ne samo da su
pogrešni i bazirani na neznanju, već doprinose diskriminaciji o kojoj sam vam već pomenula, koja je najviše izražena na polju rada, zapošljavanja i radnih odnosa prema broju pritužbi koje stižu Povereniku za zaštitu ravnopravnosti. Kada žene nisu zaposlene, iako su obrazovane, onda one ne mogu da učestvuju ni u javnom ni u političkom životu, dok kada uspeju da učestvuju, one bivaju izložene diskriminatornim komentarima, šalama, nepristojnim ponudama, ne samo od svojih muških kolega, već i od nekih medija. Neki od vas ovde prisutne, pa evo i predsednice, imale su priliku da to lično i dožive, nažalost. Nadamo se da, s obzirom da je ovakva situacija nedopustiva, da ćemo nastaviti da zajedno radimo i da menjamo kulturne stereotipe i društvene predrasude o ulozi žene. To je jedan od naših najvažnijih zadataka i tu je zapravo ključna uloga i doprinos ženske parlamentarne mreže. I takođe je izuzetno dobro što ste se odlučile da pružate i podršku veoma važnoj ideji društva rodne ravnopravnosti koja je sadržana u ženskoj platformi za razvoj Srbije, ali i preduzetnicama okupljenima u Udruženju poslovnih žena. Naravno, ne znači da je manje važno što pružate podršku ženama u svim drugim udruženjima i na drugim nivoima, ali sam pomenula samo neke od najznačajnijih. To sve zajedno jesu veliki, ali ne i nedostižni ciljevi, koje da bismo ostvarile, moramo biti povezane, bez obzira na naše različitosti, drugačija uverenja, naravno uključujući i politička i ideološka. Stoga, kao poverenica za zaštitu ravnopravnosti, ovde moram upravo da pomenem ovaj primer, da naglasim primer vas okupljenih u ženskoj parlamentarnoj mreži, bez obzira na stranačku pripadnost. Dakle, može se. To šalje jednu posebnu poruku svim drugim ženama, kojim god poslom da se bave, da su zapravo na istom zadatku, da pokreću pitanja koja su važna za unapređenje rodne ravnopravnosti. Međutim, ženska parlamentarna mreža ide i korak dalje, jer radi i za sve druge žene, kroz predloge amandmana na izuzetno važna pitanja za poboljšanje položaja žena, od kojih neki i dobijaju mnogo više glasova nego što ima poslanica u parlamentu. Na kraju, da podsjetim, zaključim kako god, dosta je urađeno, ali još mnogo posla je ispred svih nas zajedno, jer, kao što sam već pomenula, najjače smo samo onda kada uz sve svoje različitosti na istom zadatku sa istim ciljem radimo svi zajedno. Taj cilj, uverena sam, delimo kao zajedničku vrednost. Bolji položaj žena u svim segmentima društva, što suštinski znači bolji i kvalitetniji život svih građana Republike Srbije i građanki, i muškaraca i žena. Želim vam puno uspeha u današnjem radu i hvala još jednom. Hvala, gospođo Janković. Ja bih zamolila šefa Odeljenja za demokratizaciju u misiji OEBS-a u Srbiji, gospodina Jana Luneburga, da nas pozdravi. Thanks, Madam Moderator. Dear Madam Speaker, Madam Commissioner, members of the Parliament of... Članovi poslanice, ženski političari, poslanice, vaše ekscelencije, dame i gospodo, dozvolite mi da vam se obratim u ime OEBS misije u Srbiji. You have headphones in... Jezik, pa samo da sačekamo da... Good. Možda sam bio previše brz. Dozvolite mi da vam se obratim u ime misije OEBS-a u Srbiji. Ovo je zaista impresivna publika ovde. Želim da vam pozdravim na četvrtu konferenciju nacionalne mreže, ženske parlamentarne nacionalne mreže. OEBS je organizacija
Srbija je jedna od njenih 57 zemalja članica, potpunosti posvećena promociji ženskih prava i rodne ravnopravnosti. Naš zajednički rad u ovoj oblasti je utemeljen u našim posvećenostima ljudskoj dimenziji i naravno vezano za međunarodne pravne obaveze. Srbija zajedno sa ostalih 56 zemalja članica je donela ključne odluke o ovom pitanju putem konsenzusa i usvojila nekoliko specifičnih politika i mera u smislu podrške rodne ravnopravnosti. Dakle, između ostalih, te posvećenosti su omogućavanje jednakih mogućnosti za ženske političko učešće, sprečavanje naravno nasilja među ženama, odnosno nad ženama, podrška postojećim mehanizmima rodne ravnopravnosti. Kao što je gospođa predsedavajuća rekla, ove obaveze sada je bitno, znači jesu draftovane, sada je potrebno da se implementiraju. Dakle, nezavisne agencije i drugi akteri će učestvovati u ovom procesu i mi shvatamo da je Srbija je takođe u okviru naših posvećenosti i Srbije, ono što smo mi posvećeni jeste da i Srbiji pomognemo da diskriminaciju, rodnu diskriminaciju stavimo na vrh političke agende u Srbiji. Vaša mreža je prepoznata kao jedna od najvažnijih aktera u Srbiji u čuvanju i promovisanju rodne ravnopravnosti. Veoma smo počastovani da budemo deo ovog pokreta od samog početka. Vaši napori takođe omogućavaju dokaz, znači dodatu vrednost ka jednom višem cilju. Jedan od aspekata našeg saradnje je da se naprave prosto veze između centralnog i lokalnog nivoa sa nacionalnim stakeholderima, zato što progres može da se napravi samo ukoliko su svi nivoji uključeni. Na prvoj nacionalnoj konferenciji koja se desila pre 3 godine, mreža je zaista napravila posvećenost na osnaživanju žena na lokalnom nivou, zato što lokalni nivo je onaj gde se građani suočavaju sa svakodnevnim potrebama. I tu se odluke donose na efektivnom nivou i zbog toga je bitno da se raširi to i sa centralnog na lokalni i nacionalni nivo. Dakle, iskoristit ću ovu priliku da zahvalim i našim kolegama iz OHIDR, znači dela OEBS-a, koji su organizovali ovu bitnu konferenciju, za njihovu saradnju i kontinualnu podršku i zajedničkim aktivnostima koje sprovodimo. A kao što sam rekao na početku, ovo je zaista impresivna publika. Kao što je predsedavajuća rekla, vi ste među prvih 5 parlamenata u Evropi kada pričamo o ženskoj zastupljenosti. Gotovo smo na istom nivou, znači sa zemljom s koje ja dolazim, Nemačke. Ukoliko pogledate levo ili desno, verujem da, sigurna sam da će jedan ili dve od vas verovatno u budućnosti biti jednako ili, dakle, premijeru ili predsedniku. Znači, to je ono što nam je osnov za budućnost. Hvala vam. Hvala vam, gospodine Jan. Jan je inače veliki prijatelj ženske parlamentarne mreže i privatno, a naravno i profesionalno u okviru misije OEBS-a, radeći ove 4 godine sa OEBS-om, jer oni su snažna podrška, odnosno sestrinska organizacija ženskoj parlamentarnoj mreži, sad već mogu reći da smo ako jedna porodica. Snažno su pomogli i otvorili i podstakli neke procese za koje možda nismo bili sigurni u početku da možemo da ih izguramo do kraja, ali zajedno zaista možemo mnogo stvari da uradimo. Mi ćemo se povući radi izjava za medije. Ja ću zamoliti koleginicu Dubravku Filipovski da preuzme moderiranje i da nastavimo po agendi konferencije. I samo ću vas zamoliti da pažljivo pratite kako se danas ne poznaju stranačke razlike, stranačka pripadnost, jer mi smo svi danas ovde deo jedne velike ženske mreže i to je ta vrednost koju moramo da gajimo u nama kada govorimo o ovim temama koje su danas na agendi. I zato ispred mene vidite koleginice poslanice iz različitih stranaka, sve smo kao jedan tim. Hvala vam.